Ćao, čao. 13.00, svaki dan novi video, Goldenito kanal Daily Upload, kreće sad. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u najnoviji video. Od ovog videa krećemo Daily Upload, kao što ste vidjeli, i od početka, znači svaki dan do kraja avgusta u 13.00. Uključite zvonce pored subscribe-a, jako puno bi mi značilo, tako da kidat ćemo, ne znam koliko, 15-20 dana svaki dan, ali brutalni klipovi. Kao što vidite po naslovu, da ne zadržavam, prodali smo Seat. Da, ljudi moji, verovali vi ili ne, tako da sad više nemamo auto, sad idemo pešice. Kosa mi je užasna, brate. Sve u svemu, idemo sada do tate da vidimo njegovu reakciju i za koliko par smo mi to prodali sad. Okej, hello. Tate, jel slaviš? Šta? Što smo prodali Seata. Baš ga briga. Ajde, ne smaraj. Čekaj, kako se zove, za koliko para si Seat uspio da prodaš? Nemam pojma, ja rekao čovjeku, baci to neku kintu. Jel ubacio ono? Pa nešto sam vidio da je ubacio, nisam ne gledao koliko. Koliko je ubacio para? Nemam pojma. Šta je to? 500 evra. 500 evra? Ha, kako smo odmah u istu. Jeste toliko? Pa nije, 5 je, da. E, jebik, nema veze. To je isto, jel? Ma nema veze, nek mu je sa srećom. Da, bitno da ga se ja dobro služi. A čekaj, šta ćemo mi sada voziti, pošto... Pa popijemo dva piva, pa više nam auto ne treba. Pivo će da nas vozi, zar ne? Da. Popijemo dva piva. Dobro, ljudi, pazite, znači, Seata nema, okej? Okay? Ali nama su radili ulicu, znači... Sam mogu da trčim po ulici, znači, videli ste u nekom od vlogova da su nam uradili ulicu. Sad bukvalno mogu da izmerim koliko mi vremenski treba, evo od ovde su radili ulicu, taman, da mogu po ulici da trčim. Do grada ne moram da idem. Do grada ne moram da idem par meseci, ko još ide u grad, ono. Objasnite mi ko još vozi auto, dobro, popijem dva piva, ja i zdravo. Mada iskreno, sad ne bi bilo loše da nađemo na oglasima neki auto, šta vi mislite? Tom, da naterom tatu sad da tražimo za 5 evra neki auto. Pa čekaj, tate, jel misliš da ima smisla za ove pare da tražimo drugi auto na oglasima? Jel bi mogli to da odradimo, šta misliš? Ma ti sve možeš. Ja mogu. A šta ti nećeš, ti odustaješ, nećeš više da voziš automobil, samo ćeš da popiješ dva piva i nas će voziš pored bazena. Ok, ništa, onda ja ću probati da nađem neki auto na oglasima. Dobri. Ali do duše, šta? Idi ti, traži. Idi, kaže. Javi kad stigneš. Neću nigde stići. Do duše, ne znam koliko auta ću uspeti da nađem za ove pare, ali... Ima kod Kineza dva plastična. Misliš? Da. Do duše, ako dodam ovdje 2 nule na ovu novčanicu, mislim da mogu da nađem fine automobile. Aha. Ljudi, Stevan izlazi iz kuće 5 godina. Stevane, reci mi, jel ti znaš uopšte da smo Seata prodali za ovoliko novca? Jesi znao za to? Nisi znao? Eto, Stevo, sad znaš, prodali smo Seata. Reci mi, pošto nemamo sad ni jedan auto, šta da vozimo? Bicikli. Bicikli, brate, bolje da trčiš nego bajs. Otpadne ti točak na bajsu, a? Stevica je ljudi porasto, napišite u komentarima da li mislite da je Stevica porasto. Sad je već odrasto, nije više ono kao kad ne punim 10 godina, kako je pre pričao. Sada je već opasan burazir, uskoro puni 30 godina, ko ja? Ja 40 punim. Ali da, Stevo, ja ću tražiti na oglasima auto za 5 evra, nadam se da ću... 6 evra. Brate, vrata se raspadaju, jesi realan, što si to sad uradio? Inače, stalno krivi glavu dok snimam, znači vidite kako iskrivi glavu nešto. Ali da, ja sam i dalje. Veći Stavica mi uskoro stiže skr, tako da za 5 evrića moram da nađem auto, poželi mi sreću. Srećno. Izbunio si. Seli smo da pronađemo neki auto na oglasima, s obzirom da je tata napolje učilo, je odmara, razumete? Samo da nađem gde mi je tih 5 evra. Ou, evo ga, našao sam. Našao sam, ljudi, 5 evra, živi su i zdravi su. Lovčina. Pa šta bi im bilo. Ulazimo na sajt, pa koji sajt? Automobili gde su polovni, jel neću moći za 5 evra nov. Ali da, ajde da pronađemo nešto sa ovom novčanicom. Ja pokazujem novčanicu ko da je nikad u životu nisam vidio. Pa dobro, nisam ranije prodao auto. Idemo, sve marki, može bilo koja marka, brate, evo. Ako je BMW za 5 evra, ne ljutim se. Šta ćemo da stavimo? Detaljna pretraga. Cena od 0 evra, znači 0 evra do cena koliko? 5 evra. Brrrr. Pretraga. Opa! Renault Kangoo 1 euro auto, Alfa Romeo 1 euro. Brate, ja sam od uvek znao da te Alfe vrede po 1 euro, a iskreno. Auto crkne za 1 dan. Punto za 1 euro, zovemo odmah. Kosa mi je danas kriminalna, ajmo da vidimo. Punto za 1 euro, ljudi, ovde nema promaše. Vidim, mogu 180 da idem za 1 euro. Druže, pa pitaću čoveka sa ovih 5 evrića mogu li 5 punta da kupim? Ja mislim da bi to bilo pošteno. Vidim, instrument tablo, baš je nekako gaserska onako.
Još tu fali neka multimedija, dobro za 1 euro naš multimedija, to je već zajeban. Osoba koju ste pozvali isključila je mobilni telefon. Ljudi! Vremeno nedostupno. Ljudi, isključuju telefon kad ja hoću da kupim auto. Pa jeste vi realni? Pa ja mogu sam ti dam 5 evra, druže, a tražiš 1 euro za auto. Idemo Alfa Romeo za 1 euro. Čekaj, zapravo, zašto oni napišu u oglasu 1 euro? Ja onda kad ih budem nazvao i zajebao, kao, aaa, što si zajebao? Pa što si napisao cena 1 euro? Pa nisi ti kukuruz pa da koštaš 1 euro. Opasna alfica, 1 euro, brate. Koža unutra, koš za 1 euro. Malo se raspala do duše kožica. Kožica. Fina alfica, brate, šta alfica? Ko bombonica. Alfica ko bombonica. Lol, lol. Malo ovo, ono, rđala. Rđala. Malo je rđava ovo, ono, ali ajmo ljudi nazvati da vidimo, znači... Znači Bož. Čekaj, ovo ladno isti čovek? Nije, nije, utrpao sam. Bukvalno sličan broj imaju. Pro. Idemo dalje. Renault Kangoo. Šta je to, druže? Za 1 euro, više, 1 euro, čovjek. Opasan, opasan. O, vidi, ovo ide 200. Pa ti vidi. Mislim, ne mora da znači da ide 200, ali ide sigurno, zar ne? Ne bi oni lagali, ne bi napisali da ne može da ide. Opasan, opasan, baš je dugačak. 1 euro, brate. 0.65. Ovo je ako se ne javi ljudi, znači ne mogu za 5 euro ništa da kupim. Molim. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem u vezi Renault Kangoo 1.5 DCI 2006. godište. Recite mi koliko konja ima, jer ja imam probnu vozačku, ja mogu do 109 konja. To ti je 70 konja, tio. Mislim, ja još nemam vozačku, ali imat ću za jedno 20 dana. Jel skupo da ga registrujem, ovo ono, jel nije rđav, ono, baš opasno. Baš da bude opasno. Nije, brate, rđav, ima ponegde se vidi, razumeš, ima dozor, razumeš, ima vidi, je da nema, razumeš. Ali to je vrlo, vrlo nešto... I koliko bi mogao da ga vozim, ono, da ne bude mnogo rđav, da se raspada i to? Pošto ne znam, nisam nikad ja vozio. Znam ga, ako je auto rđav, onda je to loše, valjda. Ne znam, brate, to kad dođeš da vidiš, pa ćeš da oceniš da može. Da. E, a vidim da je cena baš dobra, 1 euro. Šta to znači? Može, ovaj, kako se zove, za 5 evra? Može, brate, dođi samo. Da, da, znači, to je prava cena, nije fake, ništa. Ne, da, da, a registracija je 20... Registracija je 2.5 evra. Koliko? 2.5 evra. Nisam... Nisam razumeo. 2.5 evra, struju kasu. Malo krčite. Vidim da ovde piše nešto, cena registracije je oko 21.000, koliko je to, 190 evra? Na, to su lažu, bre. Koliko je registracija? Na 2 evra, ti kažem. 2 evra? 2 evra. Jači si. 2 evra, vi ste legenda. Au, kakav burazer, 2 evra i prekino mi. Neozbiljni su ovi ljudi, brate, 2 evra i prekino mi slušalicu. Šalim se ljudi, sad zašto je lik napisao 1 euro cena da bi ga svi zvali kao, e, koliko je 5000 evra? Ja iz prnje stavio cenu od 0 do 5 evra, ono našao. Dobro ljudi, ono, vidi burazer da se ja sprdam, znači nemam ja lošu nameru, tako da ljudi, to je to. Što se tiče Seata, mi smo ga prodali, nismo naravno za 5 evra, to je sprnjica, znači 5 evrića, to nije dovoljno ni za 3 kukuruza. Kupili, znači prodali smo ljudi Seata. Prodali smo, on ćuti, neće da kaže za koliko, ali nije nešto mnogo para, ljudi, zašto Seat, videli ste jednostavno u kakvom je stanju, ko se seća ovog klipa, Seat se raspada vlog, lepo je prošao klip, ovo ono, sprdali smo se u klipu, zašto, mislim nije sprnjal, realno Seat je kršina, mislim ono, nije dobro očuvan, ne, nije on rđav, ali šta ja znam, ja sam ga njako pre 2 godine, ko se seća ovog klipa? Zaglavili smo se u blatu. Svašta je on preživeo i jednostavno i pre nas ko zna koliko je vožen 500.000 km. Tako je ljudi, zato smo odlučili da prodamo Seata, još plus i sad istek registracije. Znate ono kad ističe registracije, ne možete da ga registrujete pa brzo uvalite nekom. Lol. E pa nije bilo kod nas taj slučaj zašto može da prođe Seat registraciju, sve to. Ali interijer je loš, ne sviđa nam se. Zato je prodan, tako da eto sad imam 5 evra, mogu da jedem baklave. To je bilo ciljno što se tiče ovog klipa. Subscribe-ujte se, uključite pored subscribe obaveštenja jer krećemo daily svaki dan novi video. Do sledećeg videa. Zlatni brat vas ljubi. Tačno, brate.